cigaretu, ajde. Ne pušim ja. Ajde, uzmi cigaretu. Ajde, uzmi još jednu cigaretu. Ajde, uzmi još jednu cigaretu. Vidiš, neke stvari da bi zavoleo, moraš da voliš. Je li ti jasno? Izvini, dečko. Tamo izvini, ali vi mladi ste kurac. Mladi su mistični i čisti. Kao smrt. Jednostavni i savršeni. Kao grob. Znam, nisu lojalni. Mladi nisu lojalni. Nema lojalnosti. Evo, ja je tražim. Tražim, ali nje nema. Znaš, to je... Evo, tražim lojalnost, tražim. Nema lojalnosti nigde. Nigde. Lojalnost ima samo jednu majku. Silu. A otac to sam ja. Ja. Zašto smo tako skloni? Kada će da prestane ovaj užas? I konfuzija. Ova tama. Dečko, ti si stvarno glup. Nikad. To neće prestane nikad, zato što niko ne želi da to prestane. Ja plačem, a ti osjećaš moj bol. Svi osjećaju moj bol. Otpratite ga do kuće da ga neko ne ubije usput.